Drop the bass. Ćao ljudi, evo došao sam na jednu čudnu ideju da snimam gameplay za Sport Heads Football Championship i da počnemo. Bit ćemo Manchester City, odlično, i krećemo. Ej, jebi ga. Majkinga. Za malo. Idemo, ajde, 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 ajde. Bravo. Idemo, malo mi zabavalo, dobro. Idemo sad, opa. 3-1. Mislim da smo ovo pobedili. Ne. Ne, sad sam mali. Nije fair. Nije fair. Nah. Đubre. Ne. Da. Ne. Da. Još 2 sekunde. Pobedili smo. Ne. Dobro, prvo smo pobedili. Da li ima nešto da nabuđimo? Nemamo ništa, idemo dalje. Za malo. Opa. Bravo, 1-0. Idemo na još. Bravo, autogol. Ne, ne, ne. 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 Ne, još. To. Idemo, sad. Ne, veliki gol. Ne, odlično. Ne. Dobro je, 3-1 je. Pobedili smo. Idemo protiv Tottenhama. Kako? 1-0 za Tottenham. Ne. Šta je ovo? Bravo, autogol. Za malo. Kakav pogodak. Ne. Ne. Dobre. Ne, nije dobro. 2-2. Ne, šta je ovo? Ajde, ajde, ajde. Ajde, unesi u gol, ajde. To. Ne. Šta je ovo? Ne. Bravo. 4-2. Još jedna pobjeda. Ne. Dobro je. Dalje protiv Vigana.
Za malo, dobar šut. Ne, ne, ne. Ne, dobre, dobre. Ajde. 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 Ne. Ne. Šta ja radim? Da li je moguće? Ne, ne. Ne, ne. 6 sekundi do kraja, ja primi go. To. Pobjeda još jedna. Čekaj ovo da nabuđim, na primjer kick. I šta mogu još? Ajde rush. Ti fulama. Ja, neće lovko. Ne. Sad imam zagipsiranu nogu. Ne. Dobre, dobre. Ajde. Ne. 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 Da. Da, bravo. Za malo. Ne, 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 ne. Ne. Još 9 sekundi. Moram da dam jedan gol. Ajde. Ajde. Nerešeno. Dobro. Prvi sam na tabeli. Protiv Evertona sljedeća. Kakvu frizuru ovo ima, afro. I za malo. Ne, ne, šta sam uradio, ne. Ne, ne, 2-0 za Everton. Ne, ne, dobre, dobre. Ajde, ajde, ajde. Ne. Ne, stani, stajo. Ajde, ajde, bravo. Ali nemamo šansi da ga stignem, ali ajde. Probat ćemo. Ne, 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 ne. Sad stvarno nema šansi više, ali... Ajde. Ne, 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 ne. Uđi u gol. Uđi u gol. Ne. Izgubili smo ubedljivo. Ali idemo dalje, drugi smo. Sad ćemo uzeti kick. Banovo. Next protiv Blackburna. Ja, za malo autogol. Ne, ne, ne. Dobre, dobre. Ja. To, autogol. Bravo. Ne, ne, stiži, ne. 1-1. Aj sad.
2:0, odlično, 2:1 u stvari, izvinite. Ne. 2:2. Sad je moj. 3:2. Idemo dalje. Ne! Lale, kakav pogodak. Aj sad. To. Tako je. Idemo. Sad je moj. Ne. Bravo. Pobjeda. Sad smo treći. Sad igramo protiv Aston Ville. Idemo. Opa. Ajde autogol. Odlično. Idemo dalje. Ja, za malo. Idemo. Ne. 1:1. Meni je nogu u gipsu, ali ipak pogodak. 2:1. Ne. Da. Ajde, autogol, ajde, još. Sad je moj. 3:1. Idemo dalje. Ajde. Sad. Ne, veliki gol. Ne. Moram izdržim još 6 sekundi. Tako je, bravo. Sad smo prvi, odlično. Protiv Manchester Uniteda, sljedeću. Ajde ovo. Sad mi je mali gol. Ovo je Rooney. Ne. Lele, veliki Rooney. Ajde. Ne, sad mi je još nogu u gipsu. Šta je ovo, neki bug? Ne. Dobre. Ne. Dobre. Odlično. 1:0. Sad. Ne. Sad je moj. Ipak nije. Ne. Samo 1:0. Dobro je, prvi smo i dalje. Protiv Wolvesa. Oni su... Gdje su oni? Oni su 16. Ajmo. Ne. Šta je ovo? Šta mi je danas? Ajde autogol. Bravo. 1:1. Ajde, uđi. Ne. Ne. 2:1 za Wolves. Sad. Ne. Bravo. 2:2. Ali ne zadugo. Ajde, sad. Ne. Ajde, još 10 sekundi. Ajde. Sad. Ne, zadnja sekunda, ne.
Ne. Dobro, prvi smo i dalje. Sada, da, kick. Queen Parks Rangers, ajmo protiv njih. Kakav je ovo teren, majko mila. Ne, ne. Šta je ovo? Ajde, to. Ne, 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 dobre. Nije. Dobre, nije. Dobre. Autogol. 2-1. Šta je ovo? Ne. Ne. Dobre. Nije dobro. 2-2. Ajde. Ne. To. Sad. Au. 3-3. Bravo. Ajde, samo da izdržim još 9 sekunde. Ajde. Ne. Sad. Ne. 2 sekunde pred kraj. Probam da damo gol. Ne. Prvi smo i dalje, dobro. Newcastle, oni su 11. Idemo. Ne. Dobre. Dobre, autogol, ajde, to. Idemo. Ne. Ja. Ne, ovo mrzim, ne. Ne, sad sam još mali. Uđi. To. Za malo. Ajde, uđi, ajde. Ne. Kako me je sad odradio. Idem. Ne. Da. Sad je moj. Nema gde. Bravo. Bravo, 4-1, ubedljiva pobjeda. Da probamo još jedan gol da damo. A, ne može. Prvi smo ljudi i dalje. Nabudit ćemo kick. I to je to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Drop the bass.